Ma ja, Marinković je išla je od osobe do osobe kako bi im se žalila na haos sa Markom Janjuševićem Janjuše. Svađa je eskalirala do te mere da je došlo do pominjanja Janjuševe ćerke i porodice, ali i lomljenja šminke i cepanja stvari. Doveo me do toga da mu sve opsujem, tvrdila je Maja. Prevršili ste svaku meru simpatičnosti, te psovke, tako daleko da odete, katastrofa. Bolje prekidajte to, poubijat ćete se jednog dana, rekao je Đedović. Slažem se, sad se ja loše osjećam, krivo mi je, šta da radim sada? Polomio mi je štikle, on je prvi krenuo sa stvarima, izjavio je Marinkovićeva. Ništa, prekidaj to, poručio je Đedović.